Hokej u Kanadi je prava stvar. Razmišljam da na leto idem tamo na specijalizaciju. Evo ih. Ko? Do prvog će da bude sve u redu, rekao sam. Dobit ćete do posljednje kinte čim dobijem džeparac, pa dam. Sedi. Neću da Neću. sednem. Sedi, daj reći. Da te ne bi deljali ima slepo da se postaviš na glavu i da pevaš Marina. A ne znam, nije što si. Jeste što si, jel da žuća? Jeste, baš je što si. Kako možeš da dozvoliš? Udari ga. A koliko ga udari? To si lepo rekao, ajde. A što se ne bi zezali? Ha? Pa da, drži mi tekst. Marina, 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 Lepa, čekaj! Nisi ostavio neki lep naročit utisak na ribu. Jel da žuća? Ajde da nastavimo. Neću. Sedi. Macole žuća. Macola, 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 macola.